Ajde. Ja, vidiš šta Čira radi. Posloga. Po burek. Bravo, majstri. Bravo. Jo, kakva golčina, majstri. Dragan Čirić. Ja. Bravo, Čiro, majstore, care. Šta me ljubiš, eto, to Ćale naučio. Ako si došao po pare, nemam lovu. E, došao sam, to jest došli smo nešto samo da se dogovorimo. Ko vi? Pa evo, ja i moji drugari. Čačiče, kako se rote si došao? Šta me svi ljubite, ja, to neka nova pedarska fora, beži u pičku matu. E. Izvite, molim, ima da se popije nešto? Ima čaj. E, ja ću čaj. Od čega hoćeš? Rum vanila. Rum vanila? Nema, ima samo čaja. E, može taj, odlično. Ti? Ne, ništa.